Radio Index vam predstavlja. Pozvaću mladu Gojkovicu na cenzus kada padnem ja, da ponudim joj koaliciju. Ja mislim mladu Gojkovicu, višu gradonačelnicu velikoga grada Srbije. Veljina stranka sad premala je da izađe sa mnom na izbore. Al kad se narodnjaci jednog dana svi ujedine, biće moja vlast, izaći ću tada ja iz penzije. Da mlada Gojkovica će biti podrška, moja podrška. Ja ću ti uvek pomoći na cenzus kada padneš ti i prihvatit ću koaliciju. Jer ja sam mlada Gojkovica, bivša gradonačelnica, nekad davno Novog Sada, to Beljina stranka, da, premala je da izađe s tobom na izbore. Ali ako narodnjake jednog dana sve ujediniš, možda ćeš ti biti premijer, opet premijer. Pravo si, mlada Gojkovice, ja bih i najviše volao da budem ponovo premijer, da okupim sve svoje ministre. Ima i za tebe jedno ministarsko mesto. Da ja ću stvarno biti tebi podrška, tvoja podrška, tvoja podrška. Više dobre muzike, Radio Index.